Poštovanje dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naša današnja gošća je filozof i astrolog Sanja Vlahović. Nama svima dobro poznata Sanja. Sanja, hvala ti puno što si još jednom odazvala na ovom pozivu. Hvala na pozivu, hvala. Uvek se rado odazovem. Meni je jedan od najdražih kanala svakako. Drago mi je da je tako. Evo ja baš kažem, to što sam ti rekao i pre emisije, gledat ću više ovako da budemo duhovnošću, da se bavimo kako god to se shvatilo. Da li je i filozofija? Filozofija je neka vrsta duhovnosti, jer filozofija bez duhovnosti teško da može to da postoji. Znači mora i kroz filozofiju da živi na određen način, da postoji zapravo i duhovnost. Tako da gledat ćemo samo ono prave stvari što u istinu menjaju čoveka, a i društvo. Da forsiramo. Teško da bi bila filozofirana da nema tih večnih pitanja. Tako je. A večna pitanja samo može duhovan čovjek da ih prepozna. Jer duhovna pitanja nikome se ne nameću, nigde to ne postoji zapisano pa da svako može da vidi, nego mora da imaš, da posjeduje čovjek duhovnost da prepozna ta pitanja koje mu nisu postavljena, a ona postoje. Tako je. Evo, bilo je predavanje na Alfa Beka univerzitetu, gdje si imala svoje predavanje metafizika i astrologija smrti. Pa evo ovako, juče je izašlo i predavanje ceo, tako da ko nije pogledao može da pogleda na Fenix TV-u celo predavanje koje je održala Sanja, ali evo ovako, sažetak neki posle predavanja, kakvi su ti utisci i da li je poenta i suština ostvarena? Pa da, suština, odnosno zadatak koji je bio predavnom jeste da se malo i vežbam, to je moja i disertacija, na neki način mi ide u tu temu. Ne kažem da je konkretno izvedena na tom predavanju, svakako da ja uvijek to dopunim nekim stvarima koje nisu za fakultet, za katedru, a to je zato je i urađena ta ezoterijski deo gde se ubacuju natalne karte, gde se dokazuju eto, neki karakteristični stepeni i aspekti koji govore o smrti. To je, mislim, bilo jako interesantno i privlačno u publici, ali to je jako ozbiljna tema. I nije sve jedno baratati sa tim informacijama, bilo mi je nezgodno dok sam spremala šta da izgovorim, koliko daleko da idem u tome. Jer znate šta, kad vi jednom pustite neke informacije, onda svakom je dostupno da upuca svoj datum, svakom mora da nađe te aspekte ili da ih provežba ili da nauči ili da pogrešno protumači, onda da misli, Bože, ja imam ovo o čemu je ona pričala. Tako da su stvarno neka te informacije ezoterijske treba donekle sačuvati za sebe, a opet ponuditi narodu u smislu da možda ne bude ta astrologija toliko tabu tema, ali treba biti obazriv, ljudi nisu spremni, nisu edukovani, može da se zloupotrebi informacija, da se ili okrene protiv mene, ili da na neki način koristim svoje analize na pogrešan način. Mislim. Tako da ja sam to gledala da sve iskalkulišem koliko god mogu, ali na kraju krajeva sad to predavanje više nije moja stvar, nije moj deo, sad je to otišlo u etar na YouTube kanale, tako da sad svako ima pravo da komentariše, da sudi, procenjuje na neki svoj način. Glavna moja poruka je bila da postavim temu, tezu, odnosno koja je po meni najznačajnija, bez koje filozofije ne bi bilo, ne bi postojala, to je smrt, tako da sam počela ne sa hrišćanstvom, nego upravo preko budističke filozofije, tibetanske knjige mrtvi. Zašto baš budizam? Zato što meni taj filozof koji je značajan za tu temu koju se ja bavim jeste Arthur Schopenhauer. On se i tekako ugledao na budističku tradiciju. Ne kažem da je pomno tada mogao to da izučava i da čita, ne znam u njegovo vreme koliko je to bilo prevedeno i svedeno, i samo on kaže da nije toliko počivao na toj veri, ali izvori njegove filozofije jesu uvedene u Upanišadama, samim tim i kroz Platona i Kanta, i onda sam ja odlučila da taj moj put bude da uvedem kroz četiri plemenite istine budine, da uspostavimo šta je patnja, da patnju treba prevazići, kako je prevazići i koji je taj... rečnikom. Nakon toga je bila priča o antičkoj filozofiji smrti u antici, pa ja sam se svakako osvrnula na
imaju priliku da sad ne prepričavam, ali osvrnula na Sokrata, prvog filozofa koji je stradao u tamnici, čekao svoju smrt, zašto to po Sokratu nije bilo toliko zlo, zašto od smrti ne treba toliko bežati, samo pravi filozof je spreman da umre. Opet tibetanska knjiga nas vraća i uči kako da sigurno umremo, da doživimo i tu drugu smrt, postoje dve smrti, imate tjelesnu, imate i ovu, u jasno svetlo kada treba otići, to je ta večnost, da se čovjek više ne bi vraćao. Tako da suma sumarom i Sokrata i Tibetanac imamo ili neku seobu, gde po Sokratu čovjek možda opet može da se sretne sa nekim bićima, da komunicira, da ispituje večne ideje, večne istine, da ga više niko ne osudi, ili je to najobičniji san, pa je prosto san nije toliko nelagodan, pogotovo taj mir, spokojan san te vrste, ili je smrt jedno ili je drugo, uglavnom po Sokratu nije ništa loše. Obišla sam te neke momente iz dijaloga Fedon, koji govore o besmrtnosti duše, eto malo da se pozabavimo time, ali opet da to sklopi, da ne bude stručna školska priča, jer to nije bilo predavanje. Bukvalno došla sam pa kao za student, to je bila seminar za filozofiju i nauku i umjetnost, međutim to je kao neka tribina gdje dolazi, naravno dolazi studenti sa tog, tu smo. Evo nas malo tako da dolaze i studenti sa tog fakulteta, međutim to je bilo za publiku koja nas već prati, vidim, poznaje naš rad, zna o čemu se radi, oni su došli to poslušali. Onda sam ja ponudila na neki način tu svoju filozofsku ideju, filozofsku priču, prošla kroz te dijaloge koji govore o situaciji, dakle sa tim prvim filozofom sa kojim se suočavamo svi zajedno, da po njemu ne vredi sekirati se o nečemu o čemu ne znamo, jer samo pravi mudrac, pravi filozof uvijek ne zna šta može da ga sačeka, on nema znanja o hadu, nema znanja da. O tom podzemnom svetu, o tim svetovima, može samo da ispituje kao filozof, ali pošto smo uvijek ograničeni telom, naša duša ovdje nije samostalna i slobodna, uvijek je omađena telom i ne može nikad uspostaviti tu harmoniju da prosto odgonetne ta večna pitanja, i zbog toga je ometena duša na neki način. Sad tu po Arturu volja je iznad tela, iznad duše, ona vlada i na neki način volja pokreće sve te neke loše nagone u nama. I onda sam tu htjela kroz tu filozofiju prosto ljudima da dam i moja filozofija koja je kao pesimistična, pa je Artur Schopenhauer najveći pesimista, svi te neke trač partije koje su sa Googla uzete, da se prosto uspostavi jednom i zauvek definiše da to nije pesimizam u najvećoj meri, u smislu što mi propagiramo da ovaj život je težak, da donese neku preteranu sreću, da je uglavnom sve patnja i da nema neki smisao. Teško je reći da smo skroz pesimisti u tom pravcu. Želimo samo definisati stvari, prihvatiti kosmos kakav jeste, kosmičke zakone, pomiriti se, imati neki duševni mir i svega toga izvući pouku. Što ja ovdje govorim, ne vredi brinuti se, ne vredi stvarati materijalna bogatstva, preterano živjeti za to. Znači, niko ne kaže da ja prva ne marim za neke osnovne potrebe životne, mislim, čovjek sam. Ali juriti ka tome, vidjeti to kao jedini smisao, prepoznati svijet samo u tom materijalnom svijetu, sve ono što je opipljivo, čulno, vidljivo, vidjeti da je to jedina istina, to nije dostojno pravog filozofa. Pravi filozof ispituje upravo ono što je nevidljivo, što može pojmiti, što može doživjeti pojmovima i tim nekim porađanjem ideja o kojima upravo govori Platonov, Sokrat Platonov, hoću reći, gdje prisjeća ljude, iz njih izvodi neke argumente, neke ideje. Nema čovjeka iz koga ne možete nešto da saznate novo, ali samim tim samo je pravi filozof dokazivao u dijalozima svim ljudima koliko zapravo ne znaju. Biti mudar tada u antici je bilo dokazati da ne znaš, a ne dokazati da sve znaš, to je suprotno filozofiji. Tako da kada neko izigrava mudraca koji tvrdi da je sve shvatio i sve spoznao, to se kosi sa pravom filozofijom. Prava mudrost je božanska mudrost, a ljudima ostavljamo da se trude da se izbave iz ove egzistencije najbolje što mogu. Eto je astrološki da ne prave neke loše karmičke dugove. Onda sam ja to sa tim povezala, na kraju pokazala i astrološki, da se ne bi pravili neki pretrani karmički dugovi, objašnjavala sam severni, južni čvor, šta sve nosi ta karma, na koji način se stepeni smrti pokazuju kroz natalne karte i kako čovjek sebe može natovariti. Dakle, imamo jedno saznanje
neke vere, religije, imamo drugo saznanje filozofsko, šta su filozofi prvi koji je stradao u ime svoje ideje i vrline, ostavio iza sebe ispitivanje večnih i neprolaznih ideja. I pod tri imamo kako to veština kroz nauku govori, astrologija, svakako ima i kroz umetnost, muzika je tu najviše, po mom nekom mišljenju, može isto da pokažete neke svetove koji su izvan nas, koja je onako nešto najviše što može postojati, što govori o nečemu što nadilazi ljudsku suštinu i egzistenciju, koja nije na korist direktno čoveka. Dakle, kada se sluša i svira ili izvodi muzika, vidi ste direktno uradili nešto kao neki lekar ili neki bankar, naučili, izlečili, zalečili, kako god, ali muzika radi nešto što nikad neće uraditi materijalne, drugi zanati, druge profesije, radi nešto vanvremensko, zato ona jeste nebeska, zato ona jeste večna, nije prolazna, nikad neće biti prolazna. Nama možda ovde treba očni lekar, ili nam treba babica, treba na ginekolog, ali tamo negde ne, više nam nikad neće trebati. Ali ovde na zemlji su to bogom dani ljudi, njima nosimo poklone, ulizujemo se, niko se ne ulizuje nikakvom pijanisti, nego još misle vidi gde je proveo ovaj vek, ili filozof u nekom. Šta to filozof ostavlja ljudima na svet? Nema ništa dokazivo, opipljivo. Šta smo mi sve te priče stvorili? Ništa. Šta smo dokazali? Pa ništa, svakodnevno ispitujemo nešto na što nemamo odgovor. Pazi, ako se svedeš na to, postavljam večna pitanja, nikad za života ne mogu biti odgonetnuta, zato što telo i duša nisu u dobrom spoju, definitivno kad se duša oslobodi i telo dobit će odgovore, znači ništa, život nema neki smisao, sa smrću se otvaraju neka pitanja, opet treba zaslužiti smrt, opet treba, vratimo se na Tibetance, treba 49 dana se boriti da čovjek ili izabere jasno svetlo ili da ostane među te utvare iluzije koje stvara njegova lična duša, odnosno njegova lična karma i teret koji nosi sa sobom sa zemlje. Tako da se ti tog blještavog svetla plašiš jer si mnogo mračan i taman i onda te to zabljesne strašno i nikako da prepoznaš to jasno svetlo, da ne bežiš od njega. To bi bilo i u hrišćanstvu 40 dana. Mislim, moguće je to i za jedan dan doživjeti, da ti kad umreš shvatiš stvarno da si umro i da odbaciš sve ono što ti smeta. Međutim, mnogi od nas neće shvatiti uopšte iz početka da su umrli i dalje vide svoje telo, osjećaju, čuju, imaju čulo ukusa, mirisa, dodir. Međutim, nas više niko ne čuje i ne vidi. Tu je to se javlja taj prvi strah. Tako da sve sam to nekako prošla, obišla, pazi, to je vrlo i hrabrost moje tačke gledišta, pod dva udarac na neki način i filozofima i katedrama, na način na koji ja to izgovaram, način na koji ja to radim, na kanalima na kojima to radim, televizijama, eto Alfa BK, što je, hvala im, što su dopustili mogućnost da se radi tako jedan lep seminar, ali opet publika je bila stvarno zainteresovana, vidim da je svakom bilo interesantno, da su to pažljivo slušali, jer pazi koliko god da se beži od tako neke teme, i tekako vidim da ljudima to je jako onako interesantno i da su zaželje to da čuju, samo treba malo biti ipak pre takve teme edukovanje. Neke stvari koje sam ja pričala, možda za nekog filozofa, nekog iz struke, to naj, možda i osnovno i nešto što nije toliko strašno. Ja nisam gledala da ulazim u dubine, ne može se to sve stići za nekih sat vremena. Ja sam na kraju ostala preko termina, termin je sat, sat i nešto. Ja sam 2 sata i 15 minuta sa sve pitanjima, dok sam ja to sve rekla, ja inače puno pričam. Možda su to neke stvari s kojima su filozofi spoznate, ali vidim da je publika potpuno prvi put neke stvari čuje, vidi. I onda nisu možda bila pitanja na kraju adekvatna kako bih ja to voljela, zanemaruju se bitne stvari, postavlja se možda nešto što... Ili ostavljaju se komentari koji imaju veze s mozgom i dalje mogu pročitati da je neko negde ostavio komentar. Pominje Mozarta koji je bio mason, koji je komponovao za masonizam, skreće se sa bitne teme, tako da ljudi koji na kraju to prate, gledaju komentari što nisu videli dalje od nekih priprostih stvari, umjesto da se pohvali volja za radom, želja za radom, želja da neko pravi filozofsko predavanje, ali to nema više od 1000 godina i dalje su filozofska predavanja na fakultetima za platu, za posao, ali da se prave te vrste tribina, vrlo hrabro i uvek čovjek očekuje neće niko doći da sluša. Međutim, na sreću ima zainteresovanih ljudi, ali nekako u pogrešnom pravcu ide, da tako kažem, to neko etiketiranje kasnije, svode se stvari na nešto, da li je to priča neka mlada, ženska i tako dalje, nema neke suštine i dubine, to mi je žao što se i dalje ne prepoznaje, a milo mi je što sam ja dobila šansu, rekla svoje, moje glas, moja teorija, moja ideja,
moja želja, moja volja, sve to otišlo u vetar, ovo sve drugo je manje bitno. Naravno da je bitna ovaj, publika, odraz, da to da postoji, da hoće neko da čuje, da vidi. Međutim, i da je bila prazna sala, sigurno bi pred kamerom ja svoje ispričala i snimila. To nas makar danas ne može niko zaustaviti. Da. Tako da kad sam došla na taj neki pretposljednji deo, to su bile natalne karte, pokušala sam da ovaj, dam primjer premijera pokojnog Đinđića, jer je paziva interesantna priča, nastradao je na jedan tragičan način, pa da pokažem, pošto je to tema je i smrt, a pošto je još bio i filozof, još interesantnije je to da pokažem da filozof koji je stradao tako, pa sam neke njegove aspekte izvukla, njegovu kartu i dan i vrijeme atentata i ubistva i pokazala koliko se to prosto ti aspekti uklapaju na taj dan kad je on umro, šta mu se desilo kroz polje smrti, kako je to ovaj, povezano sa tim njegovim suncem toga dana, za kad je izdahnuo, gdje se nalazio Jupiter, tako nešto. Onda sam pokazala natalnu Lincolna, onda je tu bilo, ovaj, mislim, sve se to vidjelo koje je propratio u predavanju, ali prosto za kraj Nikola Tesla, kao ipak smo se tu okupili, ljudi su ljubitelji teslijanci. Nisam prosto njega o smrti, ali eto da vidimo čovjek koji je bio genije, koji je ostavio iza sebe to sve što je ostavio, od čega mi danas i komuniciramo, evo i snimamo, eto malo da pokažemo natalno i te neke aspekte, i to je mislim nešto što je njih zadivilo. I kraj predavanja svakako Emil Cioran, jedan od mojih omiljenih ironičnih pesimista, sa tim rođenje, tragedija rođenja, najbolje se ne roditi, ali nužno je, šta da kažem, tako da završeno sa tom nekom njegovom rečenicom, ono što je znao sa 20, zna i sa 60 godina, 40 godina promašenog uzaludnog rada, na ta večna pitanja nije dobio odgovore, tako da eto, bilo je o slobodnoj volji, o samoubistvu, o aspektima, o svetka volja i prestava Schopenhauer, prosto to su sve velika dela, veliki ljudi gdje je bilo potrebno reći najvažnije, najzanimljivije, najbrže, nekako iskoračiti da čovjek ne priča izokola. Opet sam ja kao pravi strelac da gađam direktno u metu kad mi se da šansa, probala sam da to izvedem, da opet kažem što mislim da je najvažnije za temu, a da stignem sve to najbolje, da zvuči dobro, da se ne ponavljam, da nije netačno. I mislim da na neki način su se meni javili posle ljude da mi čak to bilo jedno od najboljih predavanja sa ovog seminara, što je meni veliki kompliment, ali u svakom slučaju veoma neobično. Su pre mene bila eto, i naučna predavanja i ovaj, potegle su se razne teme, ali ovo je mislim prvo baš filozofsko, koje je to nihilizmo, egzistencijalistička pitanja, baš filozofija tog 19. veka sa eto, jednim uvodom o budizmu gdje je to. Mislim, svi se ljudi suočavaju sa tim da je život patnja. Mislim da sa svojom omiljenom temom i filozofijom gađam direktno ljude u savremeni problem, jer da. U nama danas svim živi Cioran, Schopenhauer, Kierkegaard, Nietzsche. To došlo je to vreme, nije više vreme marksističkih ljudi. Mislim da ovo nije vreme marksizma, nije vreme Hegela, Kanta. Više malo je to prevazišlo, to se strogo samo uči možda da bi se položio ispit, ali je vreme stvarno neko sioransko došlo, onako mutno, oblačno je, da tako kažem, sa tim nekim pitanjima da li je stvarno ovo sve besmisleno i ozbiljno pitanje u toku predavanja, da se ne trebamo plašiti smrti. Opet je, znači, moja poruka optimistična, nije pesimistična, jer nema mnogo znanja o tome. To isto kao kad bismo se plašili pre dolaska ovde, šta je bilo sa nama, gde smo mi bili svo to vreme pre dolaska ovde. Ako se o tome ne pitamo, ako nas to nije nešto pogodilo, pa neće nas pogoditi ni ono vrijeme poslije toga. Tako da uvijek sam bila ja, večno sada ja, i tada i sada i poslije ovoga, i uvijek ću biti ja. Biću deo tog bića koje neće nikad proći, to je to univerzalno beskonačno biće, a ja sam deo nekog konačnog bića koje sigurno jednog dana prolazi i svi se vraćamo prirodi, zato priroda brine o vrsti, ne brine o pojedincu. Pojedinac može i na agresivan način da skonča, da ubije sebe, da izvrši suicid, kako god, gine se svaki dan kako u ratu, tako. Da. I u izgladnjivanju svašta imamo, ljudi umiru od gladi, od lošeg života, ali ono što je suština, ne roditi se ponovo, a ko veruje da je došao iz ničega, da je bilo ništa, tome je onda i živi smrt kraj, odnosno i smrt mu je ništa, nema ničeg tamo.
Tako da toliko je knjiga sa tim pitanjem gde idemo, a niko ne postavlja pitanje odakle smo došli, šta se dešavalo svo ovo vreme i gde je naša duša opažala u stvari situacije već negde i zašto je natalna karta upravo govori o tim nagomilanim reinkarnacijama, ali pazi, kad bismo se setili svega onoga što posjedujemo u svojoj posvesti, što smo zaključili svih naših života, koliko si ih ti imao, ja i mnogi ljudi koji ovo gledaju, mislim da ne bi mogli sad da se snađemo s toliko informacija već preživljenih života, tako da kada posmatramo neke druge niže reinkarnacije, ljude koji su tek na početku, koji mnogo greše, koji žive mnogo loše, moramo se uvek setiti da smo to i mi sami, mi smo oni i na neki način svi smo mi to prošli, samo vremeno kako se rađamo, vjerojatno napredujemo duša i kada uđe u telo, svaki put bi trebalo sve da je bolja, nadam se, a ne gora. Tako da to su ta neka večna pitanja na nivou teorije, ali valja porazmisliti dobro o tome koliko je sve uzročno posljedično i da li vlada čovjek i koliko svojim životom. Samo da metafizika, zapravo astrologija smrti. Sad ovako to zvuči dosta, dosta malo jezivo na prvi pogled, ali zapravo ključ života je smrt. A zapravo ono što bi trebalo da bude jezivo upravo je to. To je trebalo da bude i moje pitanje. Samo rađanje. Kako? Da li je astrologija smrti? Kažem, prvo zvuči ovako jezivo malo, ali zapravo to je ključ života. A zapravo ono što je jezivo je početak stvaranja, odnosno poenta i fenomen rađanja, da kažem fenomen, pošto ne znamo dakle to dolazimo. Da li je zapravo to ono što treba da nas najviše muči, to rađanje? Jeste, pa upravo bi to trebalo, čim ja i ti danas razgovaramo i snimamo, nismo bili baš dobri. Smo s njim morali da se rodimo, a možete se to gledati i sa obe strane, i kao nagrada i kao kazna. Nagrada je da si dobio mogućnost da vaskrsneš, odnosno da doživiš tu večnost, tako da treba gledati sa obe strane. Jedna pozitivna strana je svakako da nam duša neće lutati između svetova, dobili smo opet mogućnost da položimo ispit večnosti, ali ukoliko to ne dobijemo, onda tu nastaje veliki problem. Tako da, ali sam život sam po sebi jeste u tom pravcu nagrada, ali ovako dok se ta nagrada ne dobije, put je veoma surov, a to je da se moraš roditi, moraš da rasteš, da se razvijaš, moraš da se razboliš, da umreš. Mislim, život je to kad malo dublje razmislimo i kad se malo dublje bavimo time, nije put do te nagrade dobar, nije prijatan, skeptičan je, ne znamo šta nas sve čeka, ne znamo zagonetku našeg sobstvenog bića, nije nam jasno ko smo, šta smo, kome pripadamo, ljudi misle najosnovnije pripadaju roditeljima i to je najosnovnija priča, pa ti sad roditelj vlada životom, zapošljavate, udajete, ženite, nalazite smeštaj, govoriti kako da se obučeš, kako da se ofarbaš, to su one banalne, da tako kažem, životne stvari, a suština je sasvim jedna, pustite duh vašeg deteta da se razvije najbolje što može, da to opet ne bi moralo kod nekih drugih roditelja koji se zabavlja na neki način, pa se onda dogodi ta iznenadna trudnoća ili kako već planirana, neplanirana. Sve u svemu ne postoji takva trudnoća, sve sa nekim ciljem, zadatkom i smislom. Ljudi ne mogu pobjeći od tih karmičkih dugova i na neki način egzistencija je teret, ali da se vratim na tu filozofiju opet u antici, da bi se doživjelo blagostanje, sreća, blaženstvo, odnosno ta neka večnost, mora se proći trnovit put, dakle bolje prihvatiti bol, patnju i teret egzistencije, a to pravi duhovnjak, pravi mistik prihvata, tako što se negde sakrije, tihuje, doživljava neki duševni mir, svako na različit način, ali bitan je taj duševni mir, neko se bori, ja za sad imam i tu ulogu borca, neko se bori da priča o ovim temama, da se snalazi najbolje što može, jer tako olakšava dušu, neko to može u četiri zida, međutim, najgori su ovi kod kojih prevagne ta volja preterana za životom, koja mene kritikuju, misle da ja mislim ono kao njima se živi,
znaš, na koji na onaj najgore mogući način, samo gledaju da se podmlađuju, samo gledaju po čitav dan gdje im je neka bora na licu, botoksi, samo gdje su uložili, šta su kupili, to je ono gdje ih je život do te mere pobedio da ti ljudi nekad najviše budu samo ubice, znaš zbog čega? Jer ih do te mere život stalno od njih zahteva, nikad nisu srećni, nikad nisu zadovoljni i onda kada im se ne ispune očekivanja, najlakše je dići ruku na sebe. Zato nikad pravi čovjek prave filozofije, prave vere, to neće uraditi. To isto može biti nagon, ne kažem, astrološki se može dokazati da se nekad samoubica rađa, ali ovo govorimo o drugim vrstama samoubica, jer njih ima više vrsta. Ima vrsta sebičnih koji misle da će izbeći nešto što su uradili time što se ubiju. Ima neko ko je prosto nezadovoljan, pa je krenuo nekim lošim putem i onda je u velike depresije upao zato što sve ono što je želeo od života nije mu život dao i imaš one koji prosto misle da je to sloboda izbora, znaš, kao ja ću sad, iako nije predodređeno da ti to bude sloboda, jel, na neki način, data ti je ta mogućnost, ali to ne znači da postoji slobodna volja, jer nije čovjek sam sebi to stvorio, to mene nikad ne kapiraju astrologi, slobodna volja ne postoji u tom smislu, jer nismo se mi ovdje napravili sami sebe i rekli sad ćemo da stvorimo da možemo sebe ubiti, da možemo, znači sve to već unapred dato, tako da sve što možeš pod ovim kosmičkim zakonima uraditi znači da obavljaš zakone kosmičke, a ne da si ti slobodan. Jer sloboda znači da ti danas možeš, Miloše, da zamisliš, idem da leti, pa idem, ne znam, da imam razne neke moći koje znamo da, mislim, vidimo i sami da ne mogu. Da. Tako da to je ona priča gdje mi se ljudi javljaju i kažu ne, mi imamo slobodu da izaberemo, evo samo ubica se ubije. Ne, to je sve obavljanje kosmičkih zakona koji su propisani, nema. Ti samo možeš u njima da igraš i da obavljaš njih, ali nema, nisi ih ti uspostavio, niti ti možeš da ih ukineš nikad, zato nema slobodne volje. Niti uspostavljamo, niti ukidamo, to je nešto o čemu pričam da i sama astrologija na neki način dokazuje. Tako da enigma nam je rođenje sa, pretpostavljam da tu ima i razloga da čovjek ako bi se sve sećao gdje je grešio, šta je radio, možda bi to bilo pogubno sada, tako da svaki put stvarno krećemo od nule. Koliko god da sam ja sad miliona godina stara i da već neki put sam već prošla i zagonetke znam, opet mi se čini da mora svaki put biti od nule da bi čovjek bio siguran da ga čeka blaženstvo i mir, ali to se neće postići preteranim vezivanjem za materijalno, gdje vidiš da svakodnevno ljudi imaju najobičniju priču svedenu, bukvalno na ta pitanja koliko šta košta i samo kad uđeš na ove društvene mreže, muškarci uglavnom o automobilima, o nekim pričama potpuno besmislenima, žene samo jedna drugoj nalaze manu u smislu uradi ovo od tela, uradi ovo od lica, ej, pozivamo vas da podmladimo, ej, pozivamo vas da ovo, pozivamo, znači, do te mere nauka, hemija, sve to napreduje da ponižava čovjeka, da ponižava njegovu vrstu, da uništava njegovu vrstu, jer ljudi, da se ne lažemo, nismo večni, nismo besmrtni, tako da ne postoji šansa da vam nikad nauka napreduje do te mere da pobedi Boga i njegove zakone. Da, da. Nauka, znači, može, tu se sve njom slažem, ali do jedne mere, nauka može da spozna Božje zakone, ali on smatra da može na taj način i da ukine, ako bude dovoljno napredovala nauka, da ukine smrt, bolest, to je nemoguće jer je to deo zakona i po mom mišljenju čovjek mora stvarno da umre i mora da bude smrtan da bi doživio tu neku večnost. Mislim da zato ovaj svijet i postoji, zbog te neke nade i vere koja u meni za sada ne umire, ali na neki način boriti se protiv toga, jer vidim da je ljudska egzistencija na to svedena, samo beg od smrti, beg od starosti, sve više, a svaki dan smo sve bliži tome. A vidim da je suština... Svakim dakom smo razgovaramo. Tako je, kad gledamo na netu, kad s ljudima razgovaramo, njihova suština je da se to ne pominje, kao, ne, danas je neko umro, to se mene ne tiče, ja neću još, ja se stalno za to pregledam, mislim, moja poruka nije da se ljudi zapuste, da budu bolesti, da budu nezdravi, prva ja to nisam, naravno, niti naravno. To propagiram, ali hoću da kažem da se do te mere ne treba biti toliko van te duhovnosti, toliko ne imati svijest o tome da smo svaki dan bliži, da nam je svaki dan sve kraći, da su mogućnosti male, da je život kratak, da bi svakodnevno na netu nas ljudi lagali, kupite za ovo, proširite ovo, bockaju se, mislim, tamo je velika propaganda, kad gledam neke lekare za ove estetičke stvari, da. Odnosno za ulepšavanje, to me strašno izazvalo na tom TikToku kad muškarac, tamo ne znam na što već,
liči kako izgleda i to on propagira i počne, ne, svaka ženska osoba može da se udesi, da ja uredim, da prave od nas modele, prave lutke koje liče jedna na drugu, niti je to lepo, niti je to ženstveno, to uglavnom i postara izgled, nije nešto što da kažeš da je neko trajno rešenje. Pazi, ti sada imaš mogućnost odaješ sredete, to je to, nego to sređivanje opet kratko trajno. To je opet ta neutaživa volja kod Šopenhauera. Jednom uradiš botoks, ti moraš svaki 3, 6 meseci, godinu, nebitno. Tako da niko te neće trajno zadovoljiti, ni da ti uradi grudi, ni usta, ni kapke, šta god da su danas već smislili da rade. Tako da to je neko navlačenje žena i neka priča da su one već propale i posle 30. Ovamo muškarcima isto diktiraju da trebaju da budu neke vođe, neko ko zarađuje, zato što žene samo se lijepe za pare. I onda su neke teme, vidim, po društvenim mrežama ogavne, odbojne, i to nema nikakve veze sa onim čime se ja bavim, pa sam onda zato oduševljena da je neko uopšte zainteresovan za taj rad. Vidim da su opet ljudi željni ovih tema, ne znaju o njima da pričaju, ne znaju da diskutuju o tome, nemaju velika znanja o tome, ali imaju želju. Ajde, to želja je jako bitna da postoji, samo se mora malo usmeriti. Jeste bila populacija možda malo starija. Da. Moram da priznam da na seminaru moje generacije slabo dolaze, vrlo malo, u malim količinama. Nažalost. Možda neko kog sam ja lično pozvala i s kim se družim, ali vrlo malo. Tako da, eto, i to je neka priča da nam omladina ide na nekom, u drugom pracu, u drugom nekom putu. Uglavnom su došle te neke generacije koje su možda malo i starije, stvarno i edukovane, ima tu raznih dobrih ljudi, pametnih. Međutim, ja bih voljela tu mladost da vidim. I naravno, ne bilo komentara koji kažu neće ovo mlade da slušaju, oni uživaju, puni su života, ja propagiram neku nekrofiliju, nešto ima svašta. Toliko o tome koliko su ljudi nesvesni, nesvesni, nesvesni. I ja to nisam počela sad, ja to od uvijek propagiram, nego me sad stiglo vreme da me snimaju i da se o tome čuje, ali to je moja propaganda još od 15. 16. koji ima prilike da me upozna. Da. Nije to kod mene ništa novo, ali moram da priznam da ljudi od toga beže i da će većina reći o mladim, ne, to je mračno kao ta tema, a uopšte nije, ja ne pristupam iz mraka, iz nečega što je, nego baš onako filozofski, daj Naravno. sedite, zamislite koliko ste bacili vremena, godina života, upravo gde vam ode ta mladost, a u stvari imamo šansu da nešto sredimo, da nešto uradimo drugo, a vidim da je po čitav dan ljudima bitno, evo, koriste net, društvene mreže, da snime kako vraćaju se ikone, skidaju, nameštaju, mislim, na šta liči ta priča, gde mi živimo. I mene to uspaniči, ne moja priča, ne moja teorija, ne ljudi koji se nečim bave, mene uspaniči to. Brinem se za te ljude, za sebe ne, moja priča je nešto sasvim drugo, ali brinem se koliko bih voljela da im otvorim oči, da ne niko da misli kao ja, treba da misle svojom glavom i da imaju svoj zaključak i da imaju svoju veru, svoju misao, šta god žele. Ali je jako bitno da se ne bave po čitav dan samo tim pitanjima šta raditi na sebe, koje korekcije, to je toliko više došlo do te mere da se telo uništava, telo koje će biti bačeno i odbačeno jednom za sva vremena. Toliko više komentara na razna oblačenja, mislim, niko se ne bavi suštinom i moja filozofija uvijek prolazi preko skenera toga da sam ja mlada, plavuša, ovakva, onakva, znači nikad ne ide odma ta priča, onaj filozof, tako da možda bi bilo lakše da sam bila muško i da sam starija, onda zaista njih ne zanima kad si stariji neki penzioner muškarac, onda ti stvarno komentariš u reči. Kod mene su reči negde treće, četvrto mesto, filozofija na peto. Prvo je mladost, drugo je plavuša, treće je, ne znam, obline, četvrto je odakle, šta je, čija je, peto za koga radi, ko je nju doveo, šesto zarađuje ili što, tek tamo sedmo, osmo pitanje dolazi, šta priča, o čemu priča, šta je završilo, to su tek tamo, ima da se dođe dotle. Tako da to jeste neki način smetnja i prepreka za pravu filozofiju, što naši ljudi su naučili samo da gledaju. Pa imaš pitanje posle predavanja, jesi ti udata, jesi slobodna i tako dalje. To čovjek priđe i pita ti, mislim. Da, strašno. Ja sam došla da diskutujem. E, tako da se svela su se pitanja na pijacu. Kao kad, ma ne, i na pijaci je bolje. Ne, to su se svela pitanja kao ono nekad kad ideš kod starijih žena pa te pitaju jesi ovo, jesi ono. Prosto više nema niko ozbiljno da te pita nego jesi li ti udata i tako neka prosto
pitanja koje nemaju veze taj dan sa tim što ja želim da poručim nekome i mislim da nam se tu društvo jako iskvarilo. Videla sam po tome što omladina je slabo zainteresovana, se nam, ako je stvarno neki student sa fakulteta, velika nezainteresovanost u tom pravcu, uglavnom ko mi se posle javio, zvao me i traži kontakt i to malo ljudi onako u godinama, tu i tamo ima nekog flerta, lepih reči, astroloških zanima da malo vidim kako stvari stoje, ali da bude pravo oduševljenje filozofsko, teško sam neko od kolega da se javi, toga ima, dešava se da mi se, da je došao čovjek koji je filozof, kolega, kome sam poklonila svoju knjigu i prosto smo imali posle diskusiju, ima ih, filozofi u penziji, bivši profesor, da li neke srednje škole, nebitno, ali eto to možda čovjek iz struke jedino sa mnom pričao o struci svo to vreme, ove druge neke priče su prosto bile, imaš uvijek i tih ljudi, on bi bolje rekao, on bi bolje pogledao, a da, kada ih da, pustite da negde pričaju, ne snalaze se uopšte, ali ima i takvi koji uvijek misle da to može bolje, ja se uvijek slažem da sve može uvijek bolje, može i gore, uvijek takav je život i gore i bolje, ali u datom trenutku se potrudiš najbolje što možeš tada, inače možda bi za 5 dana bilo to još bolje sigurno. I uvijek se čovjek trudi da nadmaši situaciju u kojoj je, opet treba i to pohvaliti, nisam neko ko je čitao, ko se služio nekim tekstom tuđim, imala sam ispred sebe ovaj neki koncept, tako da je jako bitno da sam se ja snalazila u svojoj struci najbolje što sam mogla, nikad iz nje i ne izlazim svakodnevno kad sam u mislima sam te vrste, to je mene održalo moj optimizam, to je meni održalo da ja nemam potrebe ni za kakvim korekcijama, te uvijek pitanja mladolikog izgleda, finog izgleda, naravno jesam i mlada, nisam stara, ali mislim kad se čovjek suoči sa tim da spašava dušu, onda to izlazi na vidjelo ovako i fizički, nema potrebe ovaj, po ceo dan samo razmišljati koliki su ti nokti dugački, koje boje su i ne trpim takve teme. To da, ne znači da ne radim nokti, da ne radim obrve, da znači sve radim što treba i farbam se, ali mi to nikad nije tema. Ja odem i spreniram se i spremim se kao i za to predavanje, ali meni u životu nikad nije bila tema. A stvarno kad me moje generacije nekad pozovu, da li su to, da li je to neko društvo koje odavno poznajem, školskih dana i tako dalje, uglavnom su te neke najobičnije teme koje baš dugo ne mogu da istrpim. Teško da nekog čovjek može pronaći za neku komunikaciju, da nisu te obične teme. Šta ima, gde si, šta si jeo, gde si nokte radila, a jesi čula šta je ovaj u kraju rekao, a jesi čula šta je ovaj izgradio, jesi čula ovaj otišao ovam, ovaj na brodu, ovaj van broda, ova se razvela, ova suda, takve su nam teme. A da imaš pravu diskusiju, to se meni dešava samo sa srodnim ljudima, kao što je Velja, tu i tamo ima još nekih divnih ljudi koji su imala prilike da upoznam da je to preko i fakulteta i sada studija i tako dalje, ljudi s kojima sarađujem, da li je mentor i tako dalje, divnih i simpatičnih ljudi s kojima može da se diskutuje, koji su primer koliko danas u društvu ima i takvih finih ljudi, samo su oni malo povučeni. Međutim, ovako neka diskusija sa nekim generacijama mi ne polazi za rukom, sve je to kratkotrajno, obično i ne plaše se nikad za svoju prolaznost, ne brinu o sebi na pravi način, nego brinu o sebi na neki pogrešan način. Da. Svi su u brigama, niko zadovoljan nije, ali to nisu prave brige, to nisu pravi problemi i onda mi nekad fali ta diskusija i prosto sam ja ograničena na stariju populaciju, to mene celog života zezaju, matorci, matorke i tako dalje. Ljudi moji, oni su neka iskustva prošli, ne kažem ja da je svaki stariji čovjek i mudar, to nego sam ja naišla na stvarno na mudrace, inače da. Ima ih s kojima ne može da se priča, gde sam ja, evo, koliko sam ja mlađa, pa oni ne mogu sa mnom imati dobar dijalog. Tako da uglavnom su to 20-30 plus zbog toga što meni je prijatno u toj komunikaciji, što mene opterećuju nikakve vulgarnosti, neprijatnosti, jer imaš ti i ove druge neke starije ljude koji međutim nešto drugo žele od tebe, ne žele filozofsku diskusiju, da, da. Tako da mi je to, i to mi ne pada lako kad neko kritikuje moje odnose ili tamo kad napiše ja, oni su, ne znam, neka sekta, satanizam i neka priča, ne, mi se filozofski pomažemo, mi se filozofski razumemo, mi filozofski dišemo, egzistiramo, ljude koje pominjem, ljude koje znam, to je neko filozofsko pomaganje, tako da
to neko razumevanje, pomaganje, druženje ne mora biti iz tih pobuda o kojima oni razmišljaju, vulgarnim, koristoljubivim, ljudi kod nas samo na jedan način razmišljaju i žele da te kritikuju, osuđuju onako kako oni bi radili. Znači, da. Oni bi se s nekim družili s koristi, oni bi sa nekim starijim ljudima se družili, ne znam šta sve radili, to je isto od nekog sponzorstva i tako dalje. Danas žene, devojke kada gledaju nekog starijeg, to je čisto, to su sponzoruše, to se zna o čemu se radi, prodaješ sebe, svoje telo. Međutim, niko ne razume ovu drugu stranu, to nije to na što su oni pomislili, postoji, nećete ljudi verovati, iz strane gdje čovjek može naći druga, drugaricu, saputnika, prijatelja, partnera, supruga, kako god hoćete, iz tih stvarno pobuda gdje te neko neće kasnije razočarati, ostaviti, zato što tako skita dokle ti imaš pare, pa kad ti potroši ode dalje, imamo te čuvene sad priče i razvode ovih narodnjaka, ne znam ti ni ja, ima tu negde srodnosti, kažem ti srodnosti, gde se filozofski, jer život je kratak i brzo prolazi, želiš naći srodnika, srodnu osobu i želiš deliti filozofsku veru, a ništa lepše kad se deli filozofska vera, kad se deli muzički ukus, kad ti nekom sviraš, pevaš, šalješ mu to, on bude oduševljen, ti oduševljen njime, njegovim radom, čitaš njegove knjige, imaš prosto osobu pored sebe koja piše, ostavlja neki trag, to je veća ljubav, veći zanos nego ovo čemu oni pričaju, nego bilo kakva erotika, nego nekad bilo kakva koristoljublja, ti neko s nekim sediš da bi ti kupio tašnu, da bi ti platio hotel, ma to je, to su stvari koje niko ne mrzi, hotele sigurno, ni da se loše obuče, ali to je na neki način meni dalek pojam. Nećeš verovati, meni i dalje milo da čujem i vidim muškarce koji je fin, koji je čedan, koji je dobar, koji je filozof pravo, u pravom smislu te reči, ne znam koliko mora biti sad u struci, to i nije loše da bude, ali koji je čedan, koji je povučen, nije napadan, koji deli to neko mišljenje i prosto da li flertujete, da li koketirate, nebitno, ali koketirate filozofski, flertujete filozofski, flertujete na višoj razini, nema vulgarnosti, ribo, želim te, ili dođi u taj hotel, ili koliko je noć sa tobom, ili oženit ću te, imat ćeš sa mnom svaki dan spa centra, i to nije način muvanja nas. Ja opet ponavljam, interesantno je da čovjek nađe taj zanos koji je lepši i to je dugovečno, ovo sve drugo traje kratkotrajno, idi mi, dođi mi, danas su im statusi ljubavi najveća, sutra ne znaju jedno za drugo. Najduže je nešto što krene tim putem, koje je polako, koje je platonsko, koje je filozofsko, koje da li će se spustiti iz astrala na materijalno, bitno, nebitno, to već zavisi od ljudi, okolnosti, odnosa, godina, šta god, ali na nebu se sklapaju veze, na nebu se sklapaju brakovi. Ja sam neko ko veruje duboko u to da čovjek mora filozofski da se drži, da se podržava, i kad nađeš prijatelja, da nije ništa ovako partnerski, zaista i to kada imam, da li je muškarac ili je žena, stvarno je nekako ta duševna briga, duhovna briga, to su te brige šta te zaista muči, pa imamo diskusije, pa imamo komunikaciju, pa su to te neke teme gdje prosto nisi, odmoriš malo od ove svakodnevnice. Mislim da su to mnogo teže diskusije, mnogo ozbiljnije diskusije, ali je vrlo odmorno po mene, jer mene zamara ta neka obična priča koja te svede bukvalno kroz te telefonske razgovore, šta je ko rekao, gdje je ko bio, ko je sinoć kod koga došao. Mislim da ko se razveo, ko se udao, ne može od toga da se živi, a kažem, recept za najdugotrajniji odnos, najbolji odnos je upravo uvijek da se krene iskreno i na neki način toplo i filozofski nastrojeno, da mora čovjek srodnost da nađe. Ja nikad nisam bilo za to da se suprotnosti privlače, zamisli nekog suprotnog meni, kome sve što ja radim smeta, to je prva stvar koja bi mi smetala, da nekom sve kod mene smeta. Dakle, stvarno jako bitan taj muzički ukus, taj moment razumevanja filozofskog, moment i slične filozofske stroje, ajde ne mora toliko, ali taj neki ukus da se podudara, životni stil da se podudara, neki smisao koji se traži da se podudara, put možda ne mora biti isti, ne bi bilo loše ako bi bio, ali ta neka spoznaja da je slično i to, ljudi, nema nikakvu prepreku. Na tim putem nema prepreku. To nekad može, to su te srodne duše, to su i blizanačke duše, to se vidi u astrologiji, prosto kada je neko odraz jedno drugom i tako dalje, to se vremenom i materijalno može vidjeti. Uglavnom nekad to ide i sporije,
do duše, ove neke veze, kažem ti idu za jedan dan, dođi, uzimam te, nudi sve živo, ali to ti je skandali, kao što sad vidimo kod ovih narodnjaka, to ti onda budu da, sad skandali, sad se priča onda ko je šta kome kupio, ko je šta kome dao, mene lično, kad mi to šalju, sramota, ja to slušam, stvarno me sramota, ovo neka zazacija, ali kao, dobar sam bio dok sam dao i tako, da, ja da, da, da. Tako da nisam iz tog svijeta, ne kažem da je lako sa mnom, a u stvari sa mnom je najlakše samo ako si iz te sfere, ako nisi teško i sigurno kao što bi meni bilo sa nekim te vrste, meni bi jako bilo teško da me neko može kupiti ili da ja neko kupujem, to je nenormalno i to ne treba ni jedno ljudsko biće da radi. Mislim, skrenula sam u neku temu, ali je vrlo inspirativno. Pa, ali to nas okružuje, mi smo, kad kažem mi, mislim na... Ajde da se usredsredimo na Balkan, ajde da idemo dalje, ali konkretno najviše u Srbiji po meni, mada ni druge bivše republike SFRJ nisu imune na to. Materijalno se dosta praktikuje. Evo recimo i na Instagramu o prolaznosti života. Ja sam tu malo istraživao. Znaš koliko ima devojaka ceo dan potroši da se slika za Instagram, da bi ispala slika neka koja do... Ceo dan? Yes. Ja ću vam mogu da verujem. Mi sad sedem ja i da se slikam ceo dan da bi jedna slika bila dobra. A mislim, ja... Da, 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 ne poznam te klinke, ne znam, sa 15-16 koje čitav dan umeš bave onih par koraka da bi to na TikToku na kraju bio onaj snimak. Znaš, ono i sam gledao si sigurno kada na kraju imaju taj neki samo klipovi gdje nešto igraju, par poteza uz neku muziku i to. I eto, to ti kao challenge neki, nebitno. I to ti čitav dan potroše da to snimaju, to par koraka. To je, ja sam u tim godinama najviše volila, stvarno se bavim muzikom da sviram. To su neke godine bile kad sam ja, ono, ne znam, imala takmičenje, vežbala, nije bilo da se troši baš tako vreme, bilo je skroz drugačije. Bilo je tada nezdravih stvarno odnosa, okolnosti, uvijek svako vreme ima nešto što nije, ne kažem da je to bilo prije 1000 godina, ali opet kažem ti, danas ceo dan imaš dete koje nešto stoji ispred ekrana i kao nešto ovako, uz neku muziku, kao to sa strane još kad se gleda, kao ono, kao rehearsal, probe i to, ili iza scene, kako je, kao autizam neki, ne znam, neka situacija i onda je to po ceo dan ti kao challenge, prank, lažni prankovi, ono, lažne neke nameštaljke gdje tačno vidiš ljudi, decu imaju sa naših prostora, ovo ne govorim čak da su stranci, sa naših prostora, onda se snimaju kroz kuću sa decom, pričaju viceve jako vulgarne pred tom decom i onda i ta deca ponavljaju neke, koriste decu za TikTok, za Instagram, gdje se kao neke fore, snimci iz sobe, iz dnevne, kao na putu do škole, na putu do kuće. Ništa mi to nije zabavno i to mi na neki način strašno. Mislim, strano mi je i mislim se dokle su nam otišle porodice, ljudi snimaju kroz kuću kao rade sa decom neke izazove, nešto koje vidiš unaprijed da je namješteno, da to dete kao nešto i psuje i oni ga to puste tako. Ne znam, ja gledam iz šoka to kao, u smislu moram da ispitam svijet u kom se nalazim, opet kažem, o bogovima nema znanja, s bogovima se ne raspravljam, ali da vidimo šta ćemo sa svijetom. I onda kad mi neko kaže, ja vidiš i ti gledaš, pa dobro, moram ja to da gledam i zanima me da vidim. Pa kao fenomen, vidim. Da se vidi, da, normalno, da. Loša muzika i loši TikTok videi, čovjek mora da prođe tu lošiju stranu da bi znao da deli i da bi znao da komentariše, nemoguće da se izoluje, što prvo i nije normalno i nemoguće, ako si imalo na društvenim mrežama, a ja jesam, jer me to ljudi traže, gledaju, pitaju, zovu, šta znam. Da. I onda mi je to strašno da su porodice počele da imaju, to je reality, neki lični, privatni, nije više ovo kao zadruga, ali imaš to blog ili YouTube kanali gdje se porodica snima i onda ono šta je dete obuklo, psuje, pričaju viceve, zezaju se, namještaju neke fore, meni to nije u neku ruku ni zdravo ni normalno i plaši me u što će ta deca da odrastu i onda kad tako roditelji već na vreme njih pripremaju da ta deca, ne znam, pokazuju na najskuplje automobile, pričaju kad porastu žele, ne znam, da opljačkaju banku, nemam pojma. Ono, u šta ih ti pripremaš, kako sutra to dete da dođe kod mene na neki čas, na neko predavanje, da me shvati, a da ne budem ja njemu sudar. To je sudar suprotnih nekih vibracija. Da. Ja za njega mogu biti zemaljac kao što je on za mene. Recimo, te porodice su za mene NLO. Ne znam, stvarno pa kao neko ko je
Zletećeg tanjira se spustio, pa ja to gledam, eto tako to mene deluje, kao da nismo iz iste planete. Pa ja sam vidio jedan klip, sad stvarno ne mogu da setim kako se zove ta. Bilo je, imao ono, OnlyFans. I kao, valjda, s partnerom se tamo za snimke pravila. I kako će majka njena da reaguje kad vidi njen prvi pornić. I sad oni snimaju, naravno, prikazuju to sad. Samo što trebalo da Da, bude. I kako će reaguje, reakcije. da, reakcija njene majke. I kao gledaju na kraj zaključak, pa dobro, ako ti to čerko radiš, a nikoga pritom ne ugrožavaš, što da ne? Znači, to je, Jeste, ja ne mogu da it is verujem. about money. Samo pare. Samo Sve se pare. vrti oko para. Sve se vrti oko para i danas su i roditelji do te mere došli da vide da se može zaraditi brzo, lako. Da li je to primeren način, nebitno je, ali je jako bitno da može. I niko te više za sredstvo ne pita, gazi. I to nam poručuje savremeno vreme. Gazi, radi bilo šta, snalazi se. Naš kao sramota je šta si stekao, šta imaš, snalazi se. I onda Da. su nam društvene mreže poslužile umjesto da se prave ovakve videe i predavanja, da se nešto korisno uradi što će ostati kasnije jer sve drugo je prolazno, ne, vide i se prave da ljudi pokazuju neke skaradnosti, vulgarnosti, prostitutke zovu na kanalima i na nacionalnim televizijama koje pričaju o čemu, šta sve rade, da li su menjale pole, tako Da, dalje. gledao sam Eto što to, neko... kako se zvaše ta crnje on, što je to muško, nije žensko. Ja mislim da jeste, mislim da ulazim u to, znači Da. neko menja sebe, Ba to je, ne, vidiš i to pokriva zakone, može, može, do napredovali smo, može. ali priča koliko je, recimo, na skro, mislim, generalno, ako su istopolni, recimo, homoseksualci, nebitno muško, žensko, to je njihova stvar. Ja ne kažem, naravno, i tebi oni da imaju prostor, ali način na koji ona priča, konkretno ta osoba, i koliko Da, zarađuje, imam decu, kaže, imam sina, priča za sebe u ženskom rodu, a kaže, imam sina, kao ja sam u tata. kako ima sina Skroz, znači, izopačeno. A s druge strane, serviraju nam neke koji bi najradije od Srbije napravili pravoslavnu džamahiriju. Mislim, samo koliko smo mi suprotnosti ovde ima. Znači, nema mere, ne postoji mera. jeste da ljude zabavljaju ovi muškarci koji se šminkaju, moda je da sve ovi neki momci prave vide gde imitiraju majke, tetke, strine, stavljaju kosu. To je sve, vidiš, nešto zabavno i zanimljivo. Ja čak ne kritikujem toga koji to snima. Meni je interesantna publika, vidiš, meni nije to što on to snima, to mi je u drugom planu, o tome kasnije razmišljam. Meni je prvi plan da je to dolje, ljudi napišu svaka ti čas, razveselio si me, čekaj, to tebi zanimljivo. Da. Znači, govorim o stanju svesti Na publike. skroz iskrivljen način, evo recimo i to koliko se potencira, recimo ja nisam za to, za tu gej paradu, po meni to toliko je glupo iz mnogih razloga, a recimo Pirot, ajde reći ću to, neću naravno da ih imenujem koji su, tu u mom naselju su živjeli dva homoseksualca, znalo je celo naselje i to koliko je Pirot recimo i malo mesto i našo, niko ih nije kroz to gledao. Niti su bili iz opštine, iz društva, niti ih je neko osuđivao u smislu, naš, ono, sada ih svi izbjegavaju. Nažalost, pokojni su oni. Ali, razumeš šta hoću ti kažem, koliko nama, kao, nameću se prava, a u stvari, na suptilan način, da se pravi razdor. To hoću da kažem. Evo recimo, dvojica, ma nikad nije, jedan je baš bio i kafanski tip. Nema ko, i moje društvo, znaš, ovako, nikoga kroz to nije, ih nije posmatrao. Ili da je sudio o njima na osnovu toga što su oni bili takvi kakvi jesu. Nego po ljudskim kvalitetima. Znači, koliko mediji, na primjer sad kad govore o gej pravima, koliko se tu odmah podele, to se tačno govori sa dozom da se prave podele, kao i za životinje, ono, naš zaštite životinja. A u stvari treba da mrziš čoveka skroz, ja recimo kad gledam ovi za prava životinja,
Oni mrze ljude, to si otvoreno kaže, ja sam video nekoliko, Tako je. da mrzim, pa čekaj, ako ja mrzim ljude, kako mogu životinje da volim, ili bilo koga? To su ta prava o kojima ja govorim, što su napravljena ta fake ženska prava koja najmanje pomažu ženama, odmogle su nam. Pazi, Da. taj početni feminizam koji je stvoren da ja imam sada stvarno pravo da kao žena mogu biti i predsednik i profesor i da glasam i da nisam samo puka domaćica, to je najbolje nešto što je urađeno, ali sada ova prava u ovom veku, to je sve zloupotrebljeno, kao što postoje mnoge dobre stvari koje su zloupotrebljene i ta prava su donela do te mere da žena treba da bude sama, treba da na kraju više mrzi muškarca, nema porodicu, nema ništa. Nekako velika agresija se napravila, ne sviđa mi se ta propaganda jer je vrlo agresivna, vrlo neprijatna i onda ruši taj neki naš put i odnose prave i zdrave, porodične i pogotovo i sa muškarcima. Nekako mi se to nije dopalo i mislim da su tu preterale sa tim Ma koliko je skoro. nebitan muškarac. Znaš, ono, kad su dali primer, muškarac je potpuno nebitan u ženskom životu. Čekaj, pa Da. imaš oca, imaš brata, imaš li sina, šta su sve radili ti muškarci o kojima ti pričaš da ti ne trebaju. Mnoge stvari su izumeli muškarci koji su nama žene trebali, da ne govorimo odu, neću da mislim, za naše potrebe mesečne, sve ono što je bilo Da. stvoreno za ženu i neke stvari i tokom porođaja i pregleda i tako dalje, toliko ima muškaraca koji su doprinili tome, tako da ono o čemu se edukujemo danas, sad bi one rekli i žene bi to mogli da su im dali pravo. Ok, razumem i tu priču, ali ne može se reći da nije moglo bez muškaraca, toliko je muškaraca za istoriju, za vijek i vjekovo radilo ono s čime mi danas raspolažemo i tu ja nikad ne želim da delim, čini mi se da te feministke ne daju prednost, a ja sam za to da smo ravnopravni, a Upravo njihove to. danas udruženja nisu ravnopravna, nego su izvan, znači muškarac ti ne treba, on je neko gde ti danas odjednom uzimaš svoje prezime, ne znam, do te neke banalnosti je došlo to, one sad govore i zovu decu da mogu da se izjašnjavaju od malena kako žele, ti sad pitaš dete s 5 godina ako je muško, jesi li ti muško, ono, ne, mislim, strašno je kao izjašnjavaš se šta si, kao zar nije vidljivo šta si, mislim, postoje te neke, mislim da treba imati granicu u svemu i svaka ta i parada ponosa i sve to, to je van granice, van mere, ja znam mnogo homoseksualnih osoba s kojima sam super i koji su dragi ljudi i koji su potpuno protiv tih parada ponosa i protiv tih nekih, da, i oni sami vide da to nije nešto normalno i nije Da. normalno, tako da imati samo meru, a kod nas nema više ništa meru, Nema, svi da. je populacija, sve se prave afere, pokrivaju te afere, razne druge situacije. Tako da uvijek imaš vlast, opoziciju, uvijek imaš crno-belo, uvijek imaš dve struje da bi taj neko mogao da vlada s obe strane, da ti pokaže i dobro i loše, a da vlada sa njima ovo, a ti nikad ne znaš ko to vlada u suštini. Da. Tako da mi živimo u dezinformacijama, živimo odaljeni od te neke realnosti, prikazuje nam se smena društva, smena generacija, propast porodica, više niko ne može da održi odnose, više nemaš ni jedno dete, čiji roditelji su stvarno zajedno dugo ili žive normalno, vrlo je društvo agresivno, neprijatno, žena je ženi vuk, dakle, žena kad vidi da neko dolazi nov, mlad, da se ostvari, tu je veliki problem, ovamo s druge strane imaš muškarce koji misle da sve mogu seksističkim putem da postignu Da. ili tim nekim šovinističkim izjavama, tako da moraš da igraš kao jagnje među vukove, moraš da promeniš kožu, moraš da promeniš izgled, moraš da pokažeš da nisi tako naivan i jadan i nije se lako, ne kažem, izboriti sa svih strana, su sopstveni pol te na neki način proba izdati, to su to žene ženama, umjesto da pomognu, mi smo sebi nabile toliko posla da više muškarac neće da se ni pozabavi nama, pripazi, ne znaju da priđu, ne znaju da flertuju, ne znaju šta će sa nama, ne mogu, neće nikakvu odgovornost, to je upravo zbog ovih vremena danas da se mnogo od njih traže i da su mnogo ove žene uspostavile da muškarac treba da urade, da doprinese i tako dalje. A gde opet se pokazuje da je žena mnogo jaka, da je on ne treba. I onda danas imaš muškarce koji se udaju, useljavaju se kod žena, čekaju na gotovo, sad žena izigrava nekakvu glavu porodice. Mislim da to nije bilo zdravo ni muškarac da izigrava, moramo biti normalni, jednaki, Naravno, niko nije glava, jasno, niko da. nije. Tu smo normalni, delimo život u dvoje, ne delimo na jedan vuče drugog, drugi vuče prvog. Mislim da su tu problemi nastali. Pa onda ne znaju više ni da priđu, ne znaju više ništa žele, ne umeju da se ponašaju, mnogo je i muškarci više ne liče na muškarce, ne znam.
devojka sa 16 koda ima 5. Tu smo. Ne mogu da se razaznaju godine, više ne znaš da li ima da. 16 ili 35. Isto tako muškarci. Muškarci nas uče kako se koriguju obrve, kako se pravilno nanosi korektor, puder. To je sve došla neka vremena. Nekad je to bilo dosta zdravije, doduše sa drugim nekim manama, ali zahtjevi su sad preterani. Ovo govorim u tim nekim društvenim situacijama, prosto ovako razmišljamo i konsultujemo se u intervju, ali inače nisam u tim nezdravim društvima, nemam, i ja lično nemam nikakav problem jer nisam u takvim okolnostima i društvima, ali nije da ne vidim, nije da ne čujem. I onda mi se mnogo žene, cure, muškarci žale, muškarci s kojima sam, koje poznajem u svom životu, oni preterano žene od njih nešto očekuju. No, s druge strane se žene žale, nikako da priđe, imam problem, ne zna se da li je gej, da li je bi, da li je ovo, da li je ono, ne želi ništa, tako da su neka vremena kad niko ne zna šta da očekuje i šta da radi, upleteni su u takva društva i njima to odgovara i imaju problem s tim da neće ostvariti ono što je društvo zapisalo da očekuje od tebe, tako da na neku silu trpe neke odnose, prave neke odnose, nezdrave porodice stvaraju. To su ti neki propisi koje ne znam ko je dao, to su dali neki naši preci, da se prosto nešto mora ostvariti, ne mora se ništa ostvariti. Mislim da jedino ono što mora, čovjek mora na neki način da završi svoj život i da gleda kako da ga završi. Ovo u toku života mi je najinteresantnije kad govore da se mora. Ti kao taj pol u tim godinama morao si do sad, ovo morao si. Mislim da mi je to nešto najprimitivnije što sam videla u našem narodu, da i da, prosto da. Kad se pređu neke određene godine, oni te odmah svrstavaju u nešto. Tako da nije lako snalaziti, ako si obične pameti svakodnevne, ako želiš da ispunjavaš dužnosti, tu si baš ugasio, da se izrazim ovim rečnikom, da, ugasio da. Si ako ti je stalo da ugodiš društvu, tradiciji, poremećenoj nekoj našoj prirodi, jer sistem kod nas nije odmakao, pogotovo iz Crne Gore, to nije još odmaklo od krvnih osveta. Ja opet kažem, mi smo gazili i gazimo zemljom predaka koja je potopljena krvlju, izdajom, prevarom. Da. Dok se mi otarasimo dugova naših predaka, nama dugo treba, zbog toga ne možemo kao porodice napred da idemo. Zato nam i jesu ove naše zemlje bivše Jugoslavije u horoskopskim znacima koji su intenzivni, teži, s težim aspektima, s kvadratima, u lošim znacima i vladarima, jer mi nismo došli na zemlju koju su osvojili kulturom, lepotom, zanosom, nego je svako pleme u Crnoj Gori natopljeno i tekako i krvlju i prevarom i izdajom, i gde ima tog čojstva i u našto, toliko ima prevara, toliko ima situacije koje govore o krvnim osvetama i sve ono što je zadesilo na kraju to Cetini, što se uvijek dešava tamo, da to budu okupirane mafijaške zemlje, ne mogu se nikad osloboditi tereta. Šta to znači? Menjati narod teško, da uništiš kompletnu civilizaciju, teško da može to odjednom da se ostvari, niti to ja propagiram u ovom trenutku, mislim da je to užasno reći, ali menjati svest, to je najgore nešto, znači lakše ti je da ukloniš, kako je Hitler mislio, nažalost, i zločinački um razmišlja tako, ali filozofski um razmišlja da menja svijest, da pokušava nekako da ti nađe neki ključ za tvoju posvijest, da znaš, probaš, brava, nikako ključ ne postoji, ja ne znam ključ za Crnu Goru, ja govorim o njoj jer sam ja tamo rođena, ne postoji taj ključ koji može dovesti jedan mali narod koji ima lepu malu zemlju, divnu zemlju gdje si od sela do mora, ne znam, provozaš se koliko bi ti ovdje trebalo, ne znam koliko, a još i Srbija nije nešto velika, ali Crna Gora, znači tolika jedna lepota, ali nestabilnost duhovna, nema svesti, nema kulture, nema lepote, i onda tu samo kad praviš decu i kad zasnivaš porodicu, dobro treba razmisliti ili praviš tim veliki karmički teret koji bi trebalo kasnije da selitbom onda menjaju, kao što sam ja uradila. Oslobodila sam se donekle to nekog tereta jer mene više nigde drugo ništa ne vezuje. Ovde nisam nekako vezana tom pripadnošću, ako isti jezik, isti narod, ali odmah ti neka sloboda u duši. Mene se ne tiče mnogo ovdje ova politika, situacija. Mene se ticala tamo odakle ja jesam, a da se ne lažemo, kulturološka razlika je velika između Srba i Crnogoraca. Jezik je isti, narod tu i tamo, ali ta neka
unutrašnja matična kultura, porodična nije i politička nije. I onda je stvarno teret praviti decu u takvim okolnostima. Ne znam čemu se ti ljudi raduju, jer ništa ne menjaju tamo. Oni nastavljaju greške svojih predaka uporno i uporno. Je do te mere u Crnoj Gori važnije da ti je puni zatvor nego da ti imaš neki muzej, da imaš neko kulturno dešavanje. Za to nemaju para. Žalili su se mnogi ljudi koji rade u muzičkim školama, koji imaju kulturne institucije, da im se gase, neće niko platu da im da to, a za zatvore ima, za mafijaše ima. I to je jako bolno odrastati u takvim okolnostima, pa da si zna i poštenije kuće. To ti još gore ako si iz poštene da, kuće. Da, da. Znači tu si potpuno, moraš da menjaš, pošto karmu ne možeš, moraš zemlju da menjaš da bi malo uticao na karmu. Menjaš zemlju i onda imaš solarni godišnji horoskop u kome ubrajaš mesto u kom živiš. Tako da mi je sada to Beograd, jel? Ali kažem ti, ako si još iz poštene kuće gde su te naučili da je najvažnije završiti školu, budi pošteni fin, pa to nikako ne možeš u Crnoj Gori sa tim, to je nemoguće. Ako si dio mafije, sistema, politike, hvala Bogu ako ti je neko baš u toj nekoj državnoj mafiji ili nešto tako, onda ti je stvarno moguće da ti se otvore vrata. I svi tamo koji su postigli bilo kakve pozicije postižu na taj način, ili vulgaran način, neprimeren način, ili mafijaški, ili službe, ili politike, ili mafije. Tako da se tamo onda mafija i na univerzitetima i u običnim školicama, ma obična izdavačka kuća neće da ti izda kao ovde meni ako nije neka mafijaška veza. Tako da si u jednoj zemljici gde postoji jedna mala školica u svakom jednom mestu gde nema više nekog izbora, ne možeš da se snađeš i ne može niko tebe to da očekuje da uspeš ako si fin, normalan i ako želiš trudom i radom da probaš u takvoj sredini da uradiš nešto, to potpuno na vreme treba da ti ljudi otvore oči, da ti kažu nemoj to da radiš, ne troši godine, ne troši vreme. Moja greška je bila što jesam probala, doduše ne mnogo, nešto nakon studija malo i odmah sam otišla, ali to je bila početnička greška koju bi sada još ne bi se trošila toliko, jer uvijek je bolje bilo kako trošenje onoga što ti jesi i što želiš da budeš, da ne radiš sa pogrešnim ljudima na pogrešnom mestu. Ali koliko god ja sam mislila, to je ono najgluplje stanje čoveka u kom sam ja bila, da ćeš samo dokazivanjem koliko ti to voliš, koliko želiš da radiš, koliko se tebi piše, rade časopisi, piše ti se za časopis, piše ti se knjiga, želiš da predaješ, želiš da širiš struku, da otvaraš predmete, da ljude pozivaš, da budeš dobar, blagonaklon, da prosto ljudi, direktori, oni na pozicijama vide koliko ti je to bitno. Ja nisam svoj vreme shvatila da to protiv sebe radi time što sam ja takva, da je to na moju štetu, da nije na moju korist, jer oni koji najmanje rade, koji su poltroni, kojima naređuju šta će i kako će, koje zadržavaju na tim pozicijama, jer ne znaju da rade taj posao. Da, da. Ja nisam mogla tu logiku da shvatim. Ja govorim ovo iz iskustva. Neko će reći da je to doživio na Malti, u Bosni, mada ga ne znam. Mislim, zavisi kako ja ovo govorim, moje lično iskustva, nisam jedina. Sve više vidimo u anketi što se tiče Crne Gore da mladi žele da idu. Situacija je baš tako bila ozbiljna do te mere da što si gori bio onome čemu se baviš, a politički negde istupaš, pričaš nešto ili imaš neki skandal, znaš, imaš neki skandal koji si uradio. Znači, što više radiš protiv sobstvene struke, odmah dobijaš posao, odmah dobijaš oko sebe prijatelje, zaštitu. A ako si došao da to menjaš, to nikako. Crna Gora je do te mere mala i svi ti znaju, ne da se svi među sobom poznaju, ma znaju ti kako ti izgledaju pločice u stanu, razumeš? Do te da, mere, da. Tamo ne treba obaveštajna služba, tamo su svi obaveštajna služba. Znači, od onih u trafiku do one u pekar, ona je bolja služba nego da te bija sad prisluškuje. I onda tu svako o svakom sve zna i ako nisi deo tih nekih veza i pobuda, nema šanse i još te na kraju okrive što si hteo da probaš nešto. Da. Naprave te budalu. Pazi, ceo grad, ceo država je u stanju da se okrene da te napravi budalom. To nisu male veze, jer oni imaju svuda svoje, kao i ti tamo koji su na filozofiji. Svako ima tu svoje veze i na kraju si ti koji si htio da učiš, da radiš, da nešto čak... Pazi, koje su budale, ti bi im pomogao time. Pazi, ako oni žele da šire dalje to svoje, da im se neko upisuje, pazi, ugasit će se katedra, ti želiš da ti nešto radi, sklanjaš ljude s puta, na kraju ti to dođe, koštaće ih to, koštaće ih to što će to krenuti da se gasi. Jer ja ne razumem da je neko do te mere budala da radi protiv sebe, ali nisam mogla tu logiku dugo da shvati. Ja sam mislila da je problem u meni, međutim, problem je bilo što ne shvataš kako stvari funkcionišu i da nisi
dio toga, a mnogo si interesantniji kad odeš u Srbiju iz Crne Gore, sada te već zovu, prate, pišu, nude konkretne neke poslove, saradnje, ali zaista mi nikad neće proći nikad u glavi ta skica koju treba imati kad je u pitanju Crna Gora, to ti je poslužiš stvari kakve jesu i probaš se spašavati živu glavu, jer tamo duhovnosti nema, borba za duhovnost je jako slaba, jako loša. Kogod je ostao da nešto proba i dalje da radi, samo troši godine i život i na kraju ga poklope, da ili je alkoholičar, ili je beskućnik, ili je neko ko radi ono što ne voli da bi životario, jer čovjek mora od nečega da živi. I na kraju ti neki ljudi koji su nešto vredeli, a tamo ostali, jako teška situacija. Mislim da nikad velike ljude, imali su to u Živka Nikolića, nikad nisu prihvatili ni priznali. Još su okrenuli protiv njega, njegovu umetnost, njegove filmove, probali su da dokažu, ma i Njegošu su to radili, dan danas ga ne cene i ne poštuju. Sam bi ti Njegoš sad rekao, ja sam vladar među varvarima. I to lako, to Da. nije lako, zato je živeo 30 i toliko godina. Nije to lako, to je Crna Gora, razumeš, koja u samom nazivu krije neki mrak. Kažem ti da sve estetske lepote čovjek ako tamo karmički zaluta, da se dobro preispita, i ja se preispitujem filozofski šta sam to toliko nekad uradila da bi tu završila, ali mislim da je to upravo poziv na filozofiju. Ja uvijek dam odgovor i rješenje koje tek sad vremenom vidim. Ne bih nikad ovoliko progurala i dospela koliko sam sada, a u situaciji sam da sad mogu slobodno predavanje da održim pred publikom, to nisam verovala da će da mi se desi. Upravo je to napravilo od mene takav način rođenja. A sada zvučim kao da je to ne znam šta bilo. To odvajam od detinjstva roditelja, odvajam ovu priču, to nema veze s tim. Da li moje detinjstvo bilo lepo, mirno, fino, vaspitanje, sve to su neke druge stvari. Imaš porodicu, imaš ljude do kojih ti je stalo, to sve stoji. Nego kažem, to su te neke tjelesne stvari, ali kažem za duševni mir, za duhovnost, za Da. filozofiju, mesto i vreme, po mom mišljenju, meni pogrešno, promašeno, ali sa smislom je to tako. A smisao sam našla upravo u svom pozivu, ne znam na koji način sam ikad mislila da to u Crnoj Gori može, svako ko vas uteši da to tamo ide, na neki način vas laže, eto to je ono što ja uvijek omladini mogu poručiti. Tako da tamo će vam samo otići te godine, na kraju će da vas krive, da ste ni za šta. Kad vam prođu te neke najlepše Da, godine, na pa kraju ste i ovdje ni isto. nebitni, ni za šta ste, da. Da. Prvo vide da li si negde sposoban, ako vide da nisi, odbacite kao ono najveći trash. Tako da tamo se može samo snaći neko ko barlata istim jezikom, istim rečnikom, ili se uda i čeka svog pomorca kući, muškarci ili plove, a ova neka druga, da kažem, vrsta ljudi koja kao propagira neki akademski život, to je velika laž, to ne postoji, ne zalaže se niko ni za šta, nemaš nijedno dobro književno veče, poeziju, muziku, neko ulaganje gde će neko da dovede, to je sve preko poziva politike, tajkuna koji organizuju, zovu, opet najbolji pijanista neće dobiti svoje mesto, dobit će neko preko koga zovu, opet filozof koji ima nešto da kaže neće biti pozvan, nego će biti tajkun iz AMB-a. Vidim da je taj AMB mnogo jak, da Da. ima više linija ovde u Srbiji. I zato oni hoće da sarađuju. Imaš AMB koji ima dve, tri linije i one su od istoga, ali su među sobom u konfliktu. I Da. onda prosto kad vidi jedna da je u konfliktu si s drugom, onda te ona zove i tako dalje. To je sad taj AMB koji drži tu Crnu Goru, a lako ih je držati, nema ih mnogo. Tako da imaš situaciju da neki od njih rade dobro u Srbiji i prave te neke veze, a imaš te srpske orijentisane u Crnoj Gori koji rade malo drugačije, tako da to ti je to više linija, centar isti bio od Mila Đukanovića, centar jedan te isti. Tako da ko to pohvata, mi to nije imao ko da kaže, prosto nisam iz takve porodice, iz tih okolnosti da se neko bavio tim pitanjima, bavili su se da sam živa, zdrava, dobra, vaspitana, zdrava i školovana, ali veruj mi, nisi učinio uslugu detetu ako mu samo sve to daš, nije usluga nikakva diploma u Crnoj Gori, to ti odmaže. Usluga je da ti prvo objasne sve šta ta zemlja radi, pa onda da vidiš da li se Da, školuješ, jer veruj da. mi, ti bez papira, bez škole možeš odlično proći. Ali prvo ide ta jedna priprema i onda čovjek treba da shvati, dobro, ja hoću filozofiju, ovde neću i tako. To su prosto nešto što bih ja
Ne da ima svoju decu, nego prosto bilo kome ko odrasta i raste u Crnoj Gori obratila pažnju, nemojte gledati šta upisujete, gde upisujete, kako pogledajte prvo svet oko sebe, državu oko sebe, to je ono o čemu mislilac i filozof treba da vodi računa, da ima jednu brigu, svest o tome kakva je država, kakva je vlast i kakvi su ljudi iz sredine, da je to Da. sve surovo. Kad to sve shvatiš, onda bira i gde ćeš, šta ćeš da učiš i čime ćeš se baviti u životu. Progutala je toliko mladosti, toliko talenata, a toliko je pokvarenih ljudi, mafijaša, podigla na najveći nivo koji mafije ne dozvoljavaju drugima da se bave. Veruj mi, nešto najgore što sam mogla tamo doživiti, ne dozvoljavaju ti ni na drugom mestu, znači da pobegneš 10 km, da pobegneš 50, 100 km, da si skroz na nekom drugom mestu isto u te države, naćete ta ista veza da ti zabranjuje, znači tamo disanja nema ako nisi deo te ekipe. Ako jesi, možeš sve odmah i sad. Možeš biti i redovni profesor bez jedne knjige, to tamo postoji, vanredni profesor bez jedne knjige. Ovde se zna da je, ja poznajem redovne profesore koji su se ovde rasturili da imaju i prevode i časopise i simpozijume i javne nastupe. To su sve poeni koji te dovode do zvanja. U Crnoj Gori nikad ništa ne moraš da napišeš, ti samog sebe izabereš, dovedeš drugoga, isto izaberete jedan drugoga, razumeš, glasate jedan za drugog. I tako se održava mafijaška katedra gde sam ja uljez ako želim normalnim putem, jer oni nisu uradili normalno, nisu došli normalno, i onda si ti uljez. I onda ja nisam shvatila da pola države, ako ne i 100%, na taj način počiva, na taj Da. način radi. I onda ti dolaziš i sprovodiš neku, neću reći samo da je pravda, nego normalno radiš. Ti Da. misliš da ako treba danas da dođeš da predaješ, da stvarno treba da predaješ. Ti misliš ako sutra treba da daš test i ocenu, da se to stvarno test i ocena. Ja sam tako mislila i to je Da, da. nešto najmogućnije što može biti. Međutim, nema predavanja, nema testa, nema ocene. To je politika i to je način gde trebaš imati socijalnu inteligenciju za takvu zemlju. Ja nisam imala, nisam se uklopila, tu je moj IQ bio nula za njih. Definitivno su me nadmudrili to neko vreme, nije nešto posebno. Ja sam tamo odradila karmički dug škole, osnovne, srednje i osnovnih studija, ali evo ovde se to nastavilo dalje, moj čvor je prebačen negde drugo. Ali ostaje jedno veliko znanje i ostaje velika istreniranost, veliko iskustvo. Mislim da svako ko dolazi iz takve sredine svugde može da se snađe najbolje. Zato uvijek kažemo, Crnogorac gdje god da dođe u Srbiji, zauzima po svetu, snalazi se, zauzima fotelje. Nekako i bez tih veza i sa tim vezama, to je taj karakter da te takva sredina nauči da sam ja nikad nisam bila snalažljiva, nikad nisam se bolje snalazila sada u raznim situacijama. Tamo ti to najgore ide, među njih su svi oni ono. Ali negde drugo kad odeš, otvoriti se ti vidici i zato je toliko Crnogoraca i u Beogradu i ovde su na dobrim Da. mestima, ali kažem ti, u Crnoj Gori je ta dresura gde roditelj morate pripremi na te socijalne aspekte, najmanji je tu problem sutra, plata, posao, osiguranje i sve ono što roditelji od tebe očekuju, da imaš radni staž i tako dalje. To se može kod njih, veruj mi, da nikad nisi izašao ni na jedan kolokvijum. Pa evo recimo i ovde isto ko je vaspitavan i koga i još i sad vaspitavaju decu, mislim preko ko je bio dete, koga su vaspitavali, budi pošten, radan, vredan, zapravo su mu katastrofu pakao napravili ti roditelji, jer evo koji u Srbiji ko vlada i kakvi vladaju. Jeste, I sad je mi obratno, sad roditelji govore, sad ima i ta druga krajnost, sad te roditelji uče, grabi, snalazi se, idi preko drugog, gazi preko drugih, imaš i tu varijantu. Ne znam Ali više recimo kako je ja kad tamo. sam bio, onda je bilo to, pošten, radan, vredan, a u stvari... Jeste, školu ti niko neće oduzeti, nije Aha, tako više. da, škola, sve, ali sve u životu, ali škola ti je najbitnija, to ti je garancija uspeha u životu, Jeste, sigurnosti. kaže uopće da ne bi kopao kanale. Da, pa sad kad pogledaš, recimo ja bih preže kopao kanale,
nego da se prodajem vladajućoj garnituri da bi morao da me uvodu kovcu da Jeste, me... morao da slušaš, budeš saradnik u Nikšiću, recimo, ili asistent, ti moraš da trpiš, da slušaš, nemaš svoje ja, nijedna izjava nije tvoja, pišeš, radiš koliko ti daju, čak ti na kraju doktorat pitanje da li ti daju, pošalju te negde drugo, trpiš, ćutiš, slušaš te, ne, tu da nisi filozof, ti nisi biće, nemaš identitet, tako da nikad, da mi pet puta sad nude, nikad to ne bih bila, to može da bude takav profil ličnosti koji je nizašta, koji je krpa, bled, i veruj mi, to su potrošne neke robe koje kad posmatram nekad ne mogu više ni da ih krijem, ni žao mi je. Da. U stvari, jako mi je žalostno našta mladost padne i gdje im godine odu, Odu, 15 da. godina, nikako da doktoriraju, čekaju svake godine da će oni da ih ostave da rade, pa su u strahu, ne smiju da daju nikakvu izjavu, nema intervjua, ne može da raspolaže životom, da oni negde ne čuju, znaš, ti Da. si oni, ti si njihov rob. I onda, ako želiš nekad na toj bednoj katedri da sediš, trpiš, da ti to oni osiguraju, to nije način ljudi, to nije put, put je, ajmo da se nađemo, napravimo svoju katedru, sve se može, sve se radi, evo, ovako ide tribina kod Karića, pa će biti akademija, bit će Da. univerzitet, to se tako krene i gradi, vidiš da ima ljudi, dolaze, slušaju, nema potreba da nekog trpiš i slušaš kući, kad dođeš, pljuneš u sebe, pljuneš u sve što si radio i opet ujutro iznova, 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 da. nije to. To nije život i to nije karijera. Oni misle kao grade karijeru, neki staž, nešto. Bolje je polako, nekim putem koji je teži. Ja sam uvijek za to, ali koji ima nekog smisla. Imaš slobodu, imaš identitet i to ti niko ne može uzeti. Imaš Odu. slobodu, evo ja tebi, ja na tom fakultetu ma pričam šta hoću, zeznam se, pričam, pišem, imam knjigu, imam predavanja, radim šta mi se radi i nikome danas nije nazvao da kaže moj si saradnik, ćuti i tako dalje. Tako da to je neprikosnovena jedna sloboda koju sam ja uspela preko medija i na neki način te onda i shvate, tako i prihvate. Nemam problem ni na kakvom univerzitetu, nigde ja, ni u Novom Sadu, nikome, zbog toga nešto ne. Tako da to je, mada ovde je stvarno drugačija ta malo kultura, kažem ti, nisu svi, ne mogu da proprate sve u Crnoj Gori, stvarno pet ulica, razumeš, u tvom gradu i svakog zanima, svaka tvoja reč i dan danas ih zanima, ako nemam posla s njima. Ali neću nikad prestati da Da. prozivam to da bi svi čuli i znali, jer došlo je vreme tih nekih, da tako kažem, prozivanja, ali ono što je najvažnije na neki način reći za njih jeste upravo to. A to ti je da nema cenu ova sloboda, nema cenu to da ćemo jednog dana organizovati nešto svoje i da čovjek uvijek može da se udruži, da ne bude krpa, što bi ja rekla, sa Tako je, kojom se tako je, da. brišu u pod, Pot, da. nego da može da se sedne i da se uradi nešto, da jednom budeš iza svog imena i prezimena zapravo ti taj koji jesi, a ne da pišeš filozofiju zato što tu struju jedino smeš da pišeš, prepričavaš dela zato što tako neko rekao i tako dalje, to nije. Ne znam, ti ljudi nisu ljubitelji svoje struke. Ja, majke mi mile, moram da kažem da neko ko tako radi nije ljubitelj struke. Pa To ne naravno, pa može. da. Pravi borci, pravi filozofi kroz istoriju, pravi pravci, a ti niko se tako ne bi ponašao. Ma to svaki bi ti sad pobegao, prvi Niče, prve kofere bi uzeo, bilo gde ide, na klupu, na klupu. Ali to su bili karakterni ljudi, zato i jesu filozofi, ovo nisu, mislim kako je to reč filozof, nije, to je školovani filozof, završio Da. neke škole, piše neke pričice već ispričane. Tu nemaš ništa novo da pročitaš. Kad bi uzeo doktorat od tih nekih ljudi, ja kažu doktorat je originalni doprinos, to me najviše zasmejava kad mi kažu originalni. Ja pogledam tako nekoga iz Crne Gore koji doktorira tako nešto. Nema to, to je jedan bio u 1000 godina. Ništa novo, to je već postojeće delo koje je samo na neki način iscitirano. Imaš citate iz dela kojim se čovek bavio i samo gledaš od stranice do stranice goli citat, između tih citata on nešto poveže nekim rečima. To ti je ono kao kad bih ja sad rekla Niče i toj glavi rekao i samo staviš citat i onda kažeš ali ne smemo zanemariti da je on ispitivao pa opet i tako 500 strana, to nije nikakav problem, to može svako od nas, jel? I na neki način kada čitaš citiranje i prepričavanje, nijedne jedine misli tu nema. Prvo, vjerojatno zato što i nema čovjek nijednu misao, a po dva, i ne smije da ima ništa od toga. Ako ćeš da imaš misao, ne ideš
na doktoratu u Nikšiću sigurno, jer tamo to nije dobro došlo, tamo se najbolje prolazi kad se kriješ ispod tih nekih filozofa, tako da to je meni na neki način žalosno i kažem, nisu ljubitelji pravi, ljubitelj struke ima hrabrost i nema strah. Prvo nema taj egzistencijalni strah. Nema taj uopšte strah da kaže, dobro, bitno je da sam negde saradnik, pa ću biti tuta muta, bit ću... Pravi mislilac gazi, ide dalje i zato su oni zapisani u istoriju. Možda su u toku svoje egzistencije prolazili i ovako i onako i nisu uspeli da oštampaju knjigu i nisu hteli da ih čuju, nisu im dali da predaju, nisu im dali ovo, nisu im dali ono, ganjali ih iz soba, nisu mogli da plate ni neku sobicu, ni neku kiriju, ali ti ljudi su zapisani u istoriju, to je jedino što je vredno. Da. A pazi, ovdje nije ni neki veliki dobitak, ti ne možeš reći, oni su mutavi, sakrili su se, neko blago dobili, ma ništa dobili, bednu platicu, saradnika koji čita na predavanje, odeš kod njega da ga čuješ, recimo u Nikšiću, dva sata, ako ti drži predavanje ovako, znači ne gleda te u oči čovjeku uopšte, znaš zašto čita i ne gleda u oči, nesiguran je, ne zna to o čemu radi i ne zanima ga. I onda ima godinama to pripremljeno i ti dođeš da slušaš o Tomi Akvinskom čitati dva sata, pa čekaj, to si mogao i ti sam da uzmeš, ali dolaziš da bi dobio ocenu, da bi dobio neke poene. To je suština njihovog rada, znači nikakva velika dobit, niti neke pare, ništa, nego da nešto sjediš, da životariš, a kažem ti, istorijske ličnosti koje su zapisale filozofiju na najbolji mogući način, onaj koji je pravi, oni su bili hrabri i oni su bili puni znanja, oni su voljeli i muziku, i astrologiju, i filozofiju, to su bili ljudi koji su bili na više strana, nije im ništa bilo strano. Ovo danas, ne znaš više da li šta poznaju, ni da tumače tekst, nego samo čitaju i prepričavaju. Da li oni to što čitaju znaju, to je veliko pitanje, ne bi čitali valjda, ne bi čitali da znaju. Ali takva jedna uskost, takav jedan i primitivizam, to filozofija ne zaslužuje, to takva katedra tamo ne zaslužuje i ja... Sve crnogorske službe ovim putem, a ima i koji rade za druge stvari, pozivam da se osniva novo. Novo sada i odmah. Evo, bit ćemo svi tu. Da. Ja, profesor Abramović, Goran Marjanović, svi koji insistiraju na nekoj istini spoznaje, evo, merimo dušu, možemo da damo novu teoriju duše, da doprinesemo i Platonu. Zainteresovani smo da se gradi nešto novo. Da li je privatno, da li je ovako, da li je institut, da li je nebitno je, da. Ali ima interesovanje da se doprinese i uradimo neku dobru karmu tamo. Ja malo pre opet kažem kakva je zemlja, kakav je status, ali to ne znači da mi ne možemo doprinijeti i oprati svoj obraz, a oni kakvi su da su. Ali čovjek kad radi na takvim podnebljima nešto dobro, dobija dobro karmu uvek i sigurna sam da im je potreba neki izlaz i spasenje možda i tim mladim ljudima. Što da ne, ako ne uspe tamo, evo svakako ima ovde, bit će seminar, to će ići sad internacionalno, bit će na netu i strana predavanja, zašto da ne, ne samo na srpskom jeziku i oduševljena sam da to ide i gradi se nekim putem iz čiste ljubavi. Tu nije niko došao, koristi neko nekoga, pravi se neko važan, egocentrizam, ništa od toga. To su došli ljudi po toj nekoj sličnoj veri, interesovanju. Eto, spojio nas je taj Tesla, spojila nas je ta ljubav prema mudrosti, nekom preko nauke, nekom preko umetnosti, nekom preko filozofije, neko astrologije, znači šta god ko ima da ponudi, to su ljudi koji iz čisto, eto, iz dobrog srca, dobre namere rade, pa će to negde etar da zabeleži, a pošto male zemlje uvijek imaju puno službi, ja sam ne znam koga više sluša i ko s kim raspolaže, dobro neka slušaju, dobro neka se preslišaju i uvijek ima ta neka suprotna linija. Ne kažem da žele možda dobro za svoju kulturu, jer da žele do sad bi bilo, ali ima uvijek neka strana koja će pokazati interesovanje, zašto da ne. Kad se već sve presluškuje, gleda, prati, treba iskoristiti da se pošalje neka poruka. Ništa ovo nije uzalud, što mi radimo i snimamo. Tako, ti pa si da. Pod kontrolom policije, veruj mi, ovaj kanal je odavno u tim vodama, još od kad je gostovao Pop. Pop, da, još kad ga, da. Od kad si ti obrađivao zločine, dolazili ti ovi toti, sve ima vezi s AMB-om, svi oni to prate. AMB najviše voli da prati Srbiju i srpske kanale, tamo to mnogo i nema. Tako da, zašto da ne, borimo se. Borimo se. Nekako,
za neko bolje sutra i da pokažemo da smo slobodni, da nismo izraz i odraz ničije manipulacije, ničijih kompleksa, neostvarenih ideja, nego da se borimo za nešto za čega smo hrabro i smelo. Moramo da se borimo i da ne odustajemo, jer ja kažem i u Srbiji, evo, kriminalci su ovde na pijedestal postavljeni. Ja samo očekujem Madame Tiso na srpski način da bude, gde će da budu voštane figure Knela i ostala bulumenta 90-ih koji ovde, jer oni ih i dalje predstavljaju kao vitezovi asfalta, prinčevi, kraljevi, ne znam koji epiteti sve. A recimo, svi školovani, svi pametni, obrazovani, nadareni, talentovani, odoše odavde i idu najveće. Ma, kažem ti da se vide aspekti svih tih gradova, horoskopski, da se te neke sve zgrade koje su zaposednute, da se malo vidi kakve su tu podvodne, kakve su tu vode kriju i podvodne staze, o čemu se radi. Možda neki feng shui da se uradi po tim kućama i mestima, dosta nakupljene loših energija. Kažem, loša karma predaka, nije ovde rađeno pre nas divote, pa smo mi to uništili, nego mi produžavamo lozu, produžavamo lošu lozu, umjesto da nešto popravimo i dalje pričamo o Arkanu Miloševiću, Milu i tako dalje. Katastrofa. Znači, nismo mrdnuli. I dalje je omladina zatrovana i sluša pogrešne priče. Dakle, ja ne znam koliko kolena treba da prođe i dalje pogrešno se priča vrti, umjesto da se kaže kako jeste bilo, neki se sad mitovi prave o Brozu, da ne kažemo o Miloševiću. Da, neki mitovi da smo imali nekad heroje. Umjesto da nam je hero jedan Tesla ili u Crnoj Gori Njegoš, on pričaju neke gluposti tu. Da. Sramote neki da ovaj heroj, promašeni ljudi. Tako da nije to dobro, nastavlja se ono što su nam prađedovi, đedovi pričali, radili, umjesto da smo bolji i pametniji, nastavljamo to dalje, ili u neku ruku imaš omladine koju tu i ne zanima. I to je da, isto omladina i je, zanima, ne zanima i da ništa ostave. To je uzimaju, plus, ne stavljaju ništa, eto to ti je. Sve u svemu, možemo da zaključimo ovako za kraj, Sanja, da i u Crnoj Gori... Da nas prati policija. Da nas prati policija. Feniks TV, da, neka prate. Ako je Feniks TV problem najveći, onda ne znam šta da kažem. I u Crnoj Gori možemo zaključiti, i Srbija ima mnogo posla. Ima mnogo posla, život je jedan kratak, zato da ljudi troše. To je naivan pogled da može čovjek da menja, i u tim 20-im smo svi jaki, vrlo, da kažem, ja ću prva sve ovde. Tako sam ja razmišljala. To su te godine kada čovjek uvek kaže, ma ja ću sve to da rastorim. Ne, odošle ti te najljepše godine, tako da tu je moja poruka, ne zamajavajte se. Ako niste deo ekipe, ništa, ako jeste, dobro, ići će to nekako. Samo opet biti deo takve ekipe ne znači slobodu, ni dobrobit, ni kulturu. To ne dobije se nikakva uzvišeno, samo si deo ekipe. Ali da, kažem, ako već nisi, spašavajte se, ljudi. Da. Tako, ništa, dragi gledalci i draga policijo, ako ste gledali ove. Dragi, jeste čuli dobro. Čuli živimo dobro. Živimo za kulturu, nećete nam uništiti. I govorimo dobro i za vašu decu. Ali u pravom smislu vašu decu. Znači, za vaše potomstvo da žive u normalnoj... Dakle, čujte malo kako treba. Oni dijele toliko plata i svega za dezinformacije. Mada moguće da smo mi okupirani i domaćim izdajnicima i stranim službama baš da bi unakazile. A moguće da službe rade uglavnom protiv. Ali ako neka se negde nađe, a imam informacije da ih ima, koje žele nešto i da postignu drugo, eto. Ima nas. Ovo nije poziv za saradnju, za službu nikako, nego da služba naravno radi za nas. Ne mi za nju. Da, ne mi za nju, pa tako je. Pa naravno. Naravno, to je poenta službe, da radi za narod, a ne narod za nju. Tako da mi što i sve govorimo i smisao ovog kanala da stvaramo bolji ambijent i u Srbiji i u Crnoj Gori, i da njihova tako, deca, njihovo... biti terenci. Da. Nikad ne želimo biti terenci i obični agenti koji ono rade ovde po terenima, svađaju narod, prave organizacije, prave lažne afere, prave lažnu priču, lažne diplome prodaju, kupuju, lažiraju, dosta toga. To su ti lažni agenti, to ovde se govori o nečem drugom, da služba treba da krene da radi za dobrobit, a ne da koristi sitne tajne agente sa malo plate, koji idu i propagiraju lažni satanizam, lažne ove slučajeve, sve ovo što nas se događa u poslednje vreme, dezinformacije i tako dalje. Da. Sve zamesila
služba, ali ukoliko se krene obratnom nekom logikom, možda bude bolje. Može da bude bolje. Ja iskreno nada zadnja umire, ali kako idemo, evo recimo u Srbiji sve gori gore, ne znam kad će to da dođe. Okrenuće se, mora da se ćurak okrene, to definitivno, ali kad, ne znam. Jedino što mogu da kažem i ovima iz službi koji prate, mi radimo za dobrobit i njihove dece i njihovog potomstva da žive u normalnoj i uređenoj državi, a ne u haosu i rasulu i u mraku. Tako je, ne treba posticati prevare i laži, Tako ni treba posticati pravu kulturu i podići neki nivo i standard ove zemlje dok još to može. je. Dok još može. Ali vreme prolazi, stvari se u svetu menjaju, mi kaskamo, evo konkretno za Srbiju da kažem, mi mašimo i dalje neke stvari koje se i ne vidimo tok u kome svet se kreće, mi i dalje se vrtimo u 90-im. Tako da ne Da, znam. danas je vrijeme, svi žele da rade za službu, jer je to izgleda najlakše, dobiješ neku platu, predstaviš svoj posao lažno, u stvari ti je posao da pratiš, posmatraš situaciju, da li je to od književne večeri do neke organizacije, do fakulteta, ubacate, svuda su ih ubacili po negde nekog, nebitno je koji prosek imaju, da su legalno završili, kako su završili, svuda su ubačeni. I ne pomažu svojim postojanjem, odmažu potpuno kada Odmažu. dođu, koriste poziciju. Tako da je to, zato je ponižena svaka struka, zbog tog pogrešnog Da. rada službi. Struke su dosta poniženi svuda. Imamo, a ja mislim, ja to govorim zbog njih, da je njima bolje. Bolje im je da to bude malo uzvišeno, da to Pa, malo boju proradi svima, bolje. Zašto naravno. stavljati budale? A opet i razumem zašto stavljaju budale. Normalan, bre, pametan čovjek ne bi slušao takve instrukcije, niti bi sad išao po nekim kafanama da bude terenac i da reketira na taj neki način i da Da. je na nekoj poziciji, da je direktor negde da bi mogao neke stvari da obavlja, da pokriva nešto drugo. Nije on tu zato što je direktor. Tako da to normalan čovjek i neće da radi, razumem, ali mora da se menja to. Sve službe ako se promeni ili ako na neki način vide da smo svesni svega toga, možda se nešto i promeni. Jer iz svesti i dalje ljudi ne veruju to, ne veruju da se toliko je dotle to došlo, Da. da su nam svi agenti oko nas, od ne znam, nekog ko ti izdaje knjigu pa nadalje, bude tako terenac koji to radi da bi nešto drugo provjeravao. I moramo se plašiti za budućnost da i kako upisujemo nekoga i šta radimo, jer se to toliko uvuklo i u prosvetu i u škole, da ako ne povezuješ te službe, ti ne možeš da shvatiš kako stvari funkcionišu. Ako povežeš, sve ti je jasno. Zašto je neka Da. pevačica ovako, zašto je neki profesor onako, zašto je nešto ovako ili onako. Da. Čiste logika službe, to bi trebalo da se uvede kao čas. Da. Pa i kao fenomen da se jednog dana će ovo sve da se posmatra kao u smislu da li su ovi bili Ispitivanje, normalni, da, da. mnogo su nas zauzeli, puno, puno je ovde, ne može Pa više da evo se sve kažu da se zna snima. tačno kad neko negde pređe ulicu, maltene, to se zna već. Znači Jeste, do imaš te i mere je došlo. više na trafici terenci potpuno, Da. baš rade na terenu, nema šta. Da. Sanja, hvala ti još jednom na ovom inspirativnom razgovoru. Publika će, gledalci zapravo će sigurno uživati, tako da toplo preporučujem da delite dalje, jer ima i te kako šta da se čuje pozitivnog, korisnog i normalnog, što je jako bitno, jer malo gubimo i normalnost mi ovde na ovim prostorima, tako da kompas je ovo Samo pravi. ne na kuris da ostanu zdrava pamet, znaš šta je najbolje? Pa zdrava pamet da ostane kad ti to Bog uzme, sve ti drugo žaba Džabe, pamet. Da tako. čovjek postane pri čistoj pameti da može da rezonuje stvari, sve drugo će doći. Tako je. Hvala na pozivu, uvek vrlo inspirativna i nadam se ne preterano naporna i napadaš Ne, ovoliko ne, ne, priča. ne, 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 vreme sa tobom mi proleti, jer baš uvek se gađa u centar problema. To je, meni se Hvala ti sviđa. puno, zaista. Hvala tebi, To Sanja. i kako porađaš ti, znači ima u tebi te metode koja je potrebna da bi neko ovako bio inspirativan, jer nije to, prošla sam dosta novinara, nije to sa svima tako iskustvo. Da, hvala, hvala, hvala. Pa, zaista, trudim se da bude ovo kanal, ja kažem, težimo ka istini, a to nije to stavljeno samo da ukrasi kanal ovako mrtvo slovo na papiru, nego zaista idemo ka tome, a istina je bolna Tako i to je proces. jeste, istina je volna, ali Da. samo je ona, nije podložna promeni i ne treba nikad nju na neki način podgrijavati. Istina je istina, ovo sve drugo će proći, opet kažem,
za te lažne pozicije, lažne poslove i lažan život, to je sve prolazno i kad se okrenete se samo za trenutak i shvatite da su vas prevarili dosta toga, eto to, samo to ne želim nikome, najmanje o sebi. Tako je, naravno, naravno. Hvala Sanja još jednom i nadam se ćemo biti u prilici naravno ponovo da razgovaramo. Da, kao završamo, jer ako bude još neka konstatacija, ostao da su... Ne, ma nije to man posla, možemo još, što se meni tiče, nije problem nikakav. Da, često sam tu, tako da nastavljamo, kao nastavit će se tri tačke, samo da, tako da kažem. To bi kontinuirao. Ne pozdravljam se, nastavit će se. Da. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju na kanalu Fenix TV. Do sljedećeg viđenja, svako dobro.